To nije to. To nije to. Vojniče! To nije to. Šta radiš tu? Slušaj, sutra posle smotre da se javiš kod dežurnog u ambulantu. Kaži, poslate je kapetan Ivičić. Jel jasno? Voz! Ovo je ludstvo prosto. To nije to. Druže pomoćniče, koji je sledeći? Sledeći je Božidar Suvara. O, to je ono što pretura po papirima. Da. To nije to. Vojniče. Štuka. Ma kakva štuka, daj ovo starešini i voljno si. Ovo je doviđenja. Odakle vi dolazite?